što ste me pozvali da govorim. Pa kada će to biti sud? Upravo, nažalost, dok ovdje razgovaramo o ozbiljnim stvarima iza vaših leđa, pogotovo ovi ljudi koji nas prate preko live-a pa ne znaju šta se dešava, upravo počinje reality Srbija. Ispred Skupštine grada okupljaju se pristalice vladajuće stranke, a ispred predsjedništva ovi što protestuju Mio Tinto, Tinto Rinto, Rio Mio i ostalo. Tako da reality samo treba da počne, a mi bi im dali samo aplauz, pošto normalni ljudi stoje ovako. U danima koji predstoje nas opet očekuju veliki problemi. Protesti oko tog Rio Tinta, zamajavanje naroda s jedne strane. Jedna vlast prethodna potpisala je da taj Rio Tinto dođe, ovi sada potpisuju da oteraju taj Rio Tinto, a u trećoj stvari imamo ove što protestuju opet protiv tog Rio Tinta i ako će ono otići. Sad šta je to problem? Problem je nešto što se zove arbitraža. Londonska, pariska, što će sve nas koštati. Lako je ovima da potpišu da neko dođe i lako je njima da potpišu da neko ode. Koliki novac uložen plaćat će građani Srbije, znači opet preko naših leđa i definitivno zakon mora da se usvoji da se od sada hapse potpisnici svih štetnih ugovora. Da neće ovaj narod, da večito ima istu platu, iste penzije, da živi na socijali, jer sve nas ovde sad kad pogledam i kad saberem kako smo svi zajedno obučeni, ne bi prešli 1.500 eura. A gospoda koja su tamo imaju od 2 do 5.000 eura na sebi. Razlika između ljudi koji ovde stoje ljudi koji veruju u ideju i žele da promene sistem, a ljudi koji će stajati s druge strane ulice su ljudi koji dolaze da budu viđeni, da urade selfie, da se slikaju, okače na društvene mreže, VČČ, PDR i ostalo, ono što imaju, izmataraju i ajde idemo kući, reality prošao. Nije poenta, mi nećemo reality. Zato sam ja danas ovde. Kada pričamo o zakonodavstvu, sudstvu, tužilaštvu, moram da vas obavestim, ne znam da li ste čuli glavnu vest danas u Srbiji, šta se desilo. Da li ste čuli šta je u Kruševcu danas bilo? E pa, u zgradi gde je osnovni i vrhovni sud otvorena kladionica. Da, gospodo, otvorili gospoda kladionicu, da tužioci i sudije mogu da igraju iz kecu X, rulet, sreća i ostalo. I mi tražimo neku pravdu. Molim lepo. Sad ću vam pročitam samo deo od te šokantne vesti. Kaže ovako, udarna vest, u Kruševačkoj palati pravde otvorena kladionica. Ovo je objavio portal Danas, inače, malo prečitam. Nesvakidašnja scena u Kruševačkoj palati pravde, a po rečima sagovornika Danas i nezakonita. Naime, u zgradi u kojoj su smešteni viši i osnovni sud, kao i više i osnovno javno tužilaštvo, otvorena je sportska kladionica. Kako nam je pisao kruševački advokat, nebitno ime, tužioci ovom pojavom su zgroženi, u neverici sležu ramenima, ali je na otvaranju kladionice bio muk. Kako mi pravdu, bre ljudi, da očekujemo u današnjoj Srbiji kada kladionice, znači ovako, očekujem da se sutra ispred Palate pravde u Beogradu otvori menjačnica, a ovde gore gde su ova gospoda u Katanićevoj otvori nešto što nekad davno bilo u Beogradu, Knez Mihajlovo, zvao se Lotos Bar, Night Club, noćni klub. Pa to očekujemo onda u Katanićevoj. Znači, da li ste vi negde u svetu čuli da u zgradi gde je zakonodavstvo otvaraju kladionice? Oni se podsmejuju ovom narodu. I žalostno je što niko ne vidi šta nam se danas dešava. Pravi se reality, zamajava se narod drugim stvarima i što je najgore, opet sve ide na našu štetu. I večito ćemo mi plaćati. Program, ovaj koji sam pročitao ovde u transparentu, idealan i može da se izvede. Ne trebate da budete ni vrhunski obrazovani, jer fakultete ne završavaju inteligentni već uporno. I to je naučno dokazano. Pametan nije onaj koji ima 2 fakulteta, čovjek je pametan onako ako se samo obrazuje. I samo obrazovanje je nešto najbitnije. Vi ako imate interesovanje, džabe vam fakulteti. Jel poznate ona priča, kaže krene autobus za Grčku, ide preko Kosovske Mitrovice i kaže pauza 15 minuta, ko hoće popije kafu, ko završi fakultet. Šta hoću vam kažem, danas svaka zgrada u Beogradu ima neki fakultet, to nije poenta. Poenta je da mi moramo sami da se edukujemo, sami obrazujemo i sami izborimo za svoja prava. Ne može neko danas u Srbiji da ima sve, a da niko nema ništa.
I ovo može samo na jedan fin, dostojanstven način, a to je da ljudi prepoznaju ovo o čemu se ovde govori. Ovde nema političara, ovde nema stranaka. Pokušali su juče pojedinci da provuku nešto ovde, koliko sam čuo o nekoj stranci i tako dalje, hvala lepo, nije vam uspelo, jer narodu je više muka i od stranaka, i od političara, i od pokreta. I ono što bih vas zamolio, da više imena dotičnih i jednih i drugih ne pominjete, jer vi kad uhvatite se za jedan pokret pa krenemo da ga bombardujemo, oni čas promene ime, pa dođe drugi. I stalno se vrtimo u začaranom krugu. Najbolje takve i ignorisati i ostati dosledan sebi. Drago mi je što opet pričam ovde pred narodom koji iskreno veruje ideju da se promeni sistem, a ne da se zamene uloge. Jer mi nismo glumci, nama je glume dosta u zadnjih 30-40 godina. I šta je jako bitno? Nemojte ljudi više zaljubljivati se u lik i delo pojedinca. To nas je koštalo od Tita pa na ovamo. Jer smo stalno verovali, zaljubimo se u jednu ličnost. Ja hoću sistem, ja hoću do onog momenta kada se ne sprovodi program za koji smo se izborili, ti odu, dođu normalno, da se drugi sprovodi, a ne lik i delo. I što kaže ona Božja zapovest, pošto mnogi me optužuju da ne verujem u Boga i tako dalje, a mnogo bolje poznajem možda i religiju od njih, jeste da ne pravi sebi idola. A ovaj narod večito, žive ovaj, žive onaj, evo ga ovaj, vidiš što je dobro rekao. A nije poenta to, ljudi, šta ti možeš da uradiš, šta mi kao narod možemo da uradimo da nama bude bolje. Ni jedni, ni drugi, već narod, Srbija, Srbija i Srbija mora da živi. Živeli! Hvala!